Dogradnja fabrike vode podrazumeva dogradnju rezervoara kapaciteta 10 miliona litara vode, a bit će urađena i još dva načina prečišćavanja vode ozonskim blokom i GAU filterima, što će doprineti kvalitetu vode. Ono što je za nas veoma bitno, a s druge strane i zabrinjavajuće, 30 godina u gradu Novom Sadu nije bilo radova ovog tipa na fabrici vode i ovi radovi su pre svega važni u smislu da će poboljšati kvalitet vode koji će dobijati Novosađani na gradskoj vodovodnoj mreži. Ceo ovaj projekat treba bi da bude završen za 2 godine i nakon toga ćemo zaista mi kao Novosađani imati najkvalitetniju vodu u celoj državi. Osim ove vrlo važne investicije, predviđena je investicija vodovoda u iznosu od 100 miliona dinara koju će sopstvenim sredstvima finansirati. Investicijom vodovoda planiran je oporavak izvorišta Štrand koje nije u funkciji od 2009. godine, što bi trebalo da reši probleme sa slabim pritiskom i nestajanjem vode tokom letnjih meseci. Ono što želim naglasiti da JKP vodovod i kanalizacija, menadžment i zaposleni, zaista smo svesni odgovornosti kojom se bavimo i svi radovi koji se sada ulažu su da obezbede u budućim decenijama pouzdano snabdevanje Novog Sada. Gradonačelnik Vučević očekuje od rukovodstva preduzeća i da započnu projekat izgradnje nove fabrike vode na Petrovaradinskoj strani i da problemi snabdevanja i kvaliteta vode konačno budu rešeni.